Nažalost, zbog lošeg vremena pomeramo našu manifestaciju Zimski dani kulture, kulinarstva i starih zanata pod okriljem koje od ove godine i Rumenačka pihtijada. Veliki broj posetilaca je došao i učesnika, ali nažalost zaista kiša ne prestaje od noćas. Neuslovno je i pre svega ćemo od ove godine, mislim i do sada je vođeno, ali od ove godine posebno vodimo računa o sigurnosti učesnika, pošto i mnogo dece učestvuje i ne možemo da dopustimo da u ovakvim uslovima bude održana manifestacija. Ljudi su se, kao što vidite, odazvali i došli bez obzira na ovu kišu. Ali mi ćemo ceo kulturni program, to je kulturno-zabavni program, pomeriti za sutra. Znači, sve ostaje isto, satnice iste, svečano otvaranje je u 11 časova, posle toga je kulturno-zabavni program.